Imamo neka pitanja isto od vas, Debilkovića, što gledate. Možemo krenemo od toga. Šta stavite na... to nam je trebalo. Ovo je internacionalni podrig. E, da, to ste, da, ovaj... Aj pričam prvo podrigu, brate, pa ćemo onda preći na pitanje, brate. Ovaj, podriže, ti si, kako se zove, nisi prošao, ali šta si planirao da radiš kada prođeš? Šta je bio sledeća tačka? Pa dobro, aj prvo da uputimo ljude. Aha, da, da. Uglavnom, nastupao sam na Super Talentu, bila je sada epizoda u nedelju. Možda možete da vratite. E, približi se malo majku, ja mislim. Ima po društvenim mrežama, znači... Eto, može ga ovako slobodno ga privuci sebi. Kucajte podrik Super Talent, nešto će vam izaći sigurno. Uglavnom, da sam prošao, šta bih sledeće radio iskreno, bila bi vratena neka varijanta dugačkog podriga. Znači, da se nalijem ono što više mogu. I onda onako lagano da ispuštam podrig i recimo nešto radim, vrtim palačinke, ne znam, ubacujem u neki koš, nešto da radim. Nešto smiješno da bude i da podrigujem. Jesi ti prvo, pošto vidio sam neki snimak, vidio sam kako ono repuješ pesmu, mislim pevaš pesmu, mislim ono podriguješ pesmu, vidio sam to i vidio sam baš neko baš podrigivanje. Znači, jesi ti prvo prošao onako što inače ide u talent show, onaj prvi krug gde kao biraju ljude koji će zapravo da izađu na scenu, razumeš? Jesi to prvo prošao ili si direktno išao na scenu pred svima? Ono? Pa ne, mislim, odeš, ideš, to ti je to. Aha, ne, znači nema taj prvi neki krug, onaj... Znaš, na što mislim, ono kad ljudi... Možda negdje ideo, ja sam odrežao i majko, to je to. Ovaj, ja mislim, treba budemo... Mislim, da gledaju prijeve, ono koje, ne znam, milion ljudi pa izaberu 100 najtalentovanijih. Da, da. Realno, oni su znali da tebe treba da dovedu. Bukvalno, čim su videli šta radiš, konta su bili fazon, ovaj lik neće proći prvi krug, ali hoćemo da bude u prvom krugu, znaš, ono, zato što... To je na zapadu, mislim, ja sad ne znam koliko moment, to ima vrat. Krugova, znači, sad da ima taj krug, onda da li ne znam kako ide, da li se ide u polufinale pa finale, ili ima i četvrt finale, ne znam kako to tačno ide, ali mislim da je polufinale pa finale, tako da ima tu krugova. Stani, ti nisi prošao. Pa ja nisam prošao. Dobio sam dva da, dva ne, jebi ga. A jebo, vrte. Dobro, bar je bilo 50. Znači, ti ovde dolaziš, Hrvatska nacionalna televizija, kako... ceo auditorijum, svi te gledaju i ti krećeš, a? Kako u Hrvatskoj, mislim, primaju iz regiona kontamo, ono... Opet. Pa mislim, što da ne. Da, da, realno. Mislim, nije sad ni toliko da leo Zagreb, 4 sata možda da, odavde. Ma da, to odavde, pa da. Laganica. Pa da. I a kakvi su ostali talenti bili, šta još imao talenta? Pa, iskreno... Ne znam, sve i svašta, doduše ja tamo nisam nešto video, puno, mislim, video sam puno ljudi, ali nisam video sad nešto... Ti si došao, odradio posao i... Uzmemo keš i vidimo se posao. Normalno, brate, profesionalac. Bilo je baš puno ljudi, mislim, ono, jeli, to ne znam ni koliko epizoda oni imaju, ali to treba puno ljudi da... Da. Se sve to odradi. Šta je bilo ono što su ti rekli? A kakva je bila reakcija, ono, mislim, je, vi ga, ne mogu od tobe. Da, cenzurisalo ga. Stani, četiri... Cenzurisalo ga. Cenzurisalo ga, brad. Četiri člana žirija, tako? Pa da, dva muška... Dva muška su rekla da, dva ženska su me izvrijeđala i rekla ne, jevi ga, klasika. Pa naravno, brate, žene... Likovi vole... Likovi vole podrige. Žene ne vole podrige. Da, žene ne vole... A rade podrige. Ej, samo da kažem, imamo smrdi buba na jebenom svetlu, bukvalno. Što je smrdilo? Je smrdilo, to se podrigimo sve. Ne, brat, smrdi buba. A smrdi buba, a. To je... Jebeno hoda. Dobrodošao, brat. To je specijalno gost. Još jedan. To je specijalno, da, vidite, da, bukva. Pošmrkat ćemo ga. Daj snimu, brate, ono, daj snimu. Da, ova druga sezona sad bi pošmrkali smrdi bubu, ali sada smo ozbiljni momci. Da, brate. Vidim da nosim jelen grejpfrut majicu. Da li gotiš jelen grejpfrut, pošto sam... Da, da. Niču, brate. Ne, baš samo sam to prvo dohvatio, iskreno. A. Gotim, ja vas, ali ste komplet lepinje. Ovo ja sam te pozdravili. Šta je to, brate? Ovo ja... Neka postupara bile kada bolje, ne. Gde se ne, mi je slači. Najluđi lik u Srbiji. Najluđi lik u Srbiji. Najluđi lik u Srbiji. Ajde, šta? Ne, priča. Ne, priča. Ja se i niđa.